Odabir životinja sa poboljšanim proizvodnim osobinama doći do najkvalitetnije genetske selekcije pod programima veštačkog osemenjavanja, to je bila tema skupa koji je nedavno održan u Beču, a na kome je značajnu ulogu imao istraživački tim iz Srbije. Pored naše zemlje kao jedinog predstavnika Evrope, ovaj projekat uključeno je preko 10 država iz Južne Amerike, Azije i Afrike. Naš istraživački tim čine profesor dr. Zoran Stanimirović i asistent Marko Ristanić sa katedre za biologiju Fakulteta veterinarske medicine. Oni su sa nama ovoga jutra. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Možete da podelite na početku razgovora sa nama utiske sa ovog skupa i ne bi bilo loše zapravo da predstavimo značaj ovog projekta. Koji je krajnji cilj? Mi smo tamo otišli da predstavimo trogodišnje naše istraživanje, damo rezultate naših istraživanja i ja bih prepustio mom kolegi, asistentu Marku, da on o tome ispriča, s obzirom da sam ceo projekat na njega delegirao i iz njega on radi svoju doktorsku disertaciju. Marko, izvolite, Marko. Hvala lepo, profesore. Pre svega da vam se zahvalim na poziv za ovo učešće. Jako mi je drago što možemo da podelimo svoja iskustva iz Beča. Naime, mi smo jedini predstavnik iz Srbije, a samim tim iz Evrope u ovom tipu istraživačkih projekata, koji smo uz pomoć našeg širokog tima koji se bavi najviše genomičkim istraživanjima i molekulno-genetičkim analizama kod raznih vrsta životinja, konkretno u ovom slučaju kod goveda, gde pokušavamo da u Srbiji stvorimo jednu bazu životinja, najpre bikova, koji će biti sa vrhunskim proizvodnim osobinama i gde ćemo moći svim našim farmerima u Srbiji, a i šire, da obezbedimo da njihove krave dobijaju što bolje potomstvo koje mogu da daju što bolji kvalitet mleka sa višim procentom proteina, masti i tako dalje. Mi smo uspeli da dobijemo ovaj projekat, što je jako velika stvar i mogu neskromno da kažem da smo veoma ponosni na to. I samim tim što je moja doktorska disertacija će da proistekne iz rezultata ovog projekta, mogu da kažem da smo veoma veliki posao odradili. Imate li procenu koliko bi naša zemlja mogla da profitira od ovakvih istraživanja projekta? Pa procenu nismo radili egzaktnu, ali izuzetno velika su očekivanja od ovog projekta. Samim tim što mi, ja kao veterinar konkretno i samim tim što se bavimo naučnom diseminacijom, možemo da u saradnji sa privredom, što će biti u nastavku tema razgovora, kroz razne projekte, možemo da pomognemo farmerima da pospeše svoju proizvodnju, da njihove životinje daju više mleka, samim tim i da dobiju bolji plasma na tržištu, bolju cenu i tako dalje. Ako mi dozvolite. Izvolite. On je skroman, mlad čovek, jel? On radi doktorsku disertaciju na A2, A2 mleku. To je nov proizvod koji će biti plasiran na našem tržištu. I mi smo jedan projekat već aplikovali koji ima dobru finansijsku osnovu. I ja nikad nisam voleo one projekte po principu da noge vide put, nego koje donose pare. I kada pitate koliko ćemo mi profitirati, pa naravno, prvo što dobijamo određene nadoknade za rad, drugo što dobija fakultet za troškove, plus za opremu koju dobijamo i plus što imamo za istraživanja. To nisu mala sredstva i ja sam na moj tim ponosan. Kad sam sa vašim uredništvom razgovarao o ovoj emisiji, ja sam rekao, daj bre da dovedem mladog, pametnog, perspektivnog čovjeka. Evo Uroš je sad na slici, njega sam dovodio, sad Marka. Zašto? Pa od 2000. godine na ovamo, mene stalno pune glavu kako su otišli najbolji, najgori ostali. Ja sebe ne doživljam kao najgorek. Da li vi sebe doživljate kao najgorek? Nikako, a verovatno ni sve one studente koji koriste vašu laboratoriju pri veterinarskom fakultetu, katedre za biologiju, i tu se završavaju mnoge doktorske... 27 asistenata u laboratoriji sam ja za 8 godina propustio, od toga je preko 17 zaposleno kao asistenti na raznim katedrama. A što se ispitujete u okviru te laboratorije kad smo već otvorili tu temu? Molekularna genska dijagnostika, terapija i forenzika. Znači, dijagnosticiranje svih bolesti, genetski predisponiranih, ali i od strane raznih drugih uzročnika, bilo da bakterijske, gljivične, virusne etiologije. Takođe i ovi ektoendoparaziti, sve to radimo. Svi naši pacijenti su
objekat naših i istraživanja i stručnog rada. Nažalost, često čujemo, pa čak i u strateškim dokumentima univerziteta piše on je nastavno-naučna institucija. Ne, on je naučno-nastavna, jer iz nauke proističe struka, iz struke nastava, jer ne može nastava ići iz, odnosno nauka i struka iz nastave, nego obrnuto. Važno je imati dobru klimu poslovnu i hvala Bogu mi na našem fakultetu imamo takav menadžmentski tim, ako se to tako sad moderno kaže, odnosno upravu dekansku, koja ima razumevanje i daje slobodu za posao. A važno je da imate i optimalne uslove za rad. Da li je to slučaj? Bili ste i u Beču, videli ste i laboratorijska postrojenja i druga. Ništa se ja ne stidim u odnosu na ono što sam vidio tamo. Da li to može da parira u stvari? Za razliku od onoga tamo što sam vidio, što je doneo Kurt Waldheim dok je još bio predsednik Ujedinjenih nacija, odnosno generalni sekretar, mi smo ovo od naših honorara i od komercijale zaradili i napravili laboratoriju s kojom se ponosimo. Ništa mi ne zaostajemo. Samo što oni imaju to po 10 puta duplirano, povećano svaki aparat, a mi imamo tu možda 2-3 PCR-a, ne znam ovo, ne znam ono. Mnogo skromnije u količini, ali za potrebe izvanredno. Ali i dalje ste u prilici da na takav način razvijate struku istraživanja, da kada odete na takve skupove i budete deo ovakvih projekata, ipak i vi držite neka predavanja iz koje kolege i tekako imaju što da nauče. I to vam je i neka dodatna platforma koju koristite za uspostavljanje kontakata, pa možda i posle apliciranja za nove projekte i fondove. Ali tako bilo i ovaj put? Apsolutno. Evo recimo jedan detalj sa ove konferencije koja je bila održana u Beču. Trajala je 5 dana. Treći dan smo otišli u njihovo postrojenje na domak Beča, gde se nalazi ta zvanična laboratorija Međunarodne agencije za atomsku energiju. Kažem vam, tu je preko 10 zemalja učesnica bilo. Ja mogu jako ponosno da kažem da svi ti ljudi koji su tamo bili, gde je trebalo da se održi obuka tih ljudi, mi smo učestvovali aktivno, profesor i ja, u toj obuci. Pokazivali smo našim kolegama iz ostalih država kako se radi sa nekim određenim molekularnim tehnikama, kako se upravlja određenim aparatima u laboratoriji itd. Naravno, kuriozitet svega toga je što mi uspostavimo mnogo, mnogo kontakata na takvim mestima. I ja ne znam da li su mi profesore, evo, može profesor da kaže, sa jedne konferencije, sastanka došli, a da nismo uspostavili bar jedan bilateralni projekat i da smo iz toga kasnije izvukli neku naučnu publikaciju ili čak nešto više. Ja bih samo dodao, ako mi profesor dozvoli, da pored svega ovoga šta će biti jedna kruna celog ovog projekta koji traje 5 godina, mi smo aplicirali za poslednji sastanak koji se održava na kraju 5. godine, da bude u Beogradu kod nas na fakultetu. I to bi bilo jako lepo ako dobijemo, jer će to biti jedna divna, divna referenca, ne samo za nas kao katedru, instituciju, nego i za čitavu Srbiju, jer će iz preko 10 zemalja svetskih doći kod nas da vide kako mi radimo, sa čime radimo i kako u stvari uspevamo da damo rezultate kakve dajemo, a koji su veoma pozamašni. U tom smislu napravili ste i modernu vežbonicu za digitalnu mikroskopiju. To je ono što smo uspeli da saznamo. I koliko ona sada znači ovom naučno-istraživačkom i nastavnom procesu? Interakcijom nekoliko naših katedara, naš šefova, a koleginica Anita i ja smo inicijaciju dali za pravljanje te laboratorije, odnosno te vežbonice, uz naravno podršku Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, uspeli smo da opremimo i to dalje razvijamo. Naravno, to je prilično skupo. Ministarstvo je finansiralo sa 1,5 miliona. Mi smo obezbedili još nekih 350 da bismo imali taj zadovoljajući broj mikroskopa. A sad u drugom krugu idemo još, ulažemo po 2 puta, po 1,8 miliona. Normalno, naš dekan, profesor Vlada Teodorović, ima sluha za inovacije, za te poslove. Tako da, hoću da kažem, ko hoće da radi, može da zaradi. I kod nas. Verujte mi, to nije laž, to je primer. Ali morate mnogo, mnogo raditi, uložiti truda da stvorite ljude, da stvorite opremu i laboratoriju i da napravite kontakt sa klijentima. I sa okruženjem. U tom smislu. Komercijalu da razvijete. Da. Koliko je projekata ili patenata izašlo iz vaše laboratorije i zaista završilo u nekom segmentu tržišta i poboljšalo u praksi situaciju u našoj zemlji? Na mojoj katedri već 8 godina traje ovaj projekat čiji sam ja rukovodilac, nacionalni projekat
kroz koju je prošlo dosta mladih ljudi uglavnom. I tu je publikovan veliki broj, mi najveću, među najboljim ocenama smo prilikom ocenjivanja. To su uglavnom radovi koji se publikuju u najprestižnijim časopisima te kategorije po ministarstvu N21, N21A, ali imamo i tehnološka rešenja. Evo sad jedno je prijavljeno kategorije 81, to je međunarodno tehnološko rešenje koje se odnosi na suplement koji ima izuzetno izražene antivarocidne aktivnosti. Vi znate da ja sam pčelar i da se bavim pčelarstvom i doneo sam i med tu, koji je kristalisan, da vidite i da je kristalizacija normalno, prirodno stanje meda. Da, nije, da ono što nalazimo bistro, jasno, čisto u supermarketima, to je sa izgubljenom dušom. I to je tema o kojoj smo mi također raspravljali sa stručnjacima, upravo na tržištu meda nije sve onako kao što izgleda. Nažalost. Mada je naš med generalno, čak i taj sa, ja kažem, ispravnom dušom, izuzetno kvalitetan, dobar, siguran, to budite bez brige. A pre svega zdrav. Hvala vam. U tom kontekstu i mislim. Nije ovo samo ukras, ostavit ćete nam. Naravno. Naravno, to je jedna za vas, jedna za Branka. Najlepše hvala na gostovanju, hvala na poklonu. Hvala. Eto, hvala, dobro će doći imunitet u toku ovih zimskih meseci. Evo vidimo da prava zima u punom jeku i dalje traje. I za lepotu. I za lepotu. Naravno. Mislite da nam treba? Kako da ne? Za održavanje. Za održavanje. Imate izuzetan potencijal, samo ga treba održati. Najlepše vam hvala i srećno. Rodljubaz gospoda sa Veterinarskog fakulteta. Hvala vam najlepše.